Dobroveče, dobrodošli poštovani gledalci. Vi pratite još jedno izdanje emisije Grand Parada. Tihomir Tepić, moja malenko Sanja Ćulibrk i naravno naši fantastični gosti koji ne sa nestrpljenjem čekaju da ušetuju ovde kod nas. Tako je, puno iznenađenja, puno dobre muzike, dobre zabave, ono što ste već i navikli kada je emisija Grand Parada u pitanju. Stoga budite ozbiljno uz ovaj program, pojačite vaše TV prijemnike, jer kreće dobro muzičko, dobro muzička zabava i dobro muzički šou. Nismo sami, tu je sjajan orkestar Mikice Gačića. Dobroveče i dobrodošli. I mi volimo što ste došli i što ste tako dobro raspoloženi. Molim? Da, i večeras je dobro večer. Jeste? E, dobro, sad smo namireni, ajde da mi krenemo onda sa našim prijateljima emisije. Sponzori. Vitalisu Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Net TV Plus, omiljeni TV kanali iz domovine na dohvat ruke bilo gde u svetu. Sa Net TV Plus uslugom možete gledati više od 250 kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore uživo ili do 7 dana unazad na svim uređajima u okviru jedne pretplate. Isprobajte besplatno 30 dana i uživajte u omiljenim programima gde god da se nalazite. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozilom, baga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Pobednica serijala Zvezda Granda jeste Sheila Zonić i dalje promovišemo njenu pesmu. Slušamo je, gledamo u spotu Dirt, a vi nama dobro došli. I uživajte, jako je važno samo da dodam da je ona potpisuje čitavu ovu pesmu. I muziku i tekst. Ona je kompletan autor. Tako je. Čekamo Sheilu da dođe kod nas da priča o tome. Do tada, uživajte, kreće Grand Parada. Šapata me obuze, tvoja žeđ moju nevinost uze, u tome trenu srce mi se otelo i za sebe te prišilo. Skinuo si lažnu masku junaka, a ja ogolih dušu prepunu ožiljaka. Vidjeh tamnu tvoju stranu, ljubih svaku tvoju manu. Si dušu moju živu zakopao i poslao je ravno u pakao. Odlazim iz ovog mraka, moram da nestanem bez draga, da pobjegnem daleko od ovog bola što reže me na pola. Sjećanja na tebe me guše, tražim, dok teret prošlosti sa sebe slačim. Uzalud, kad sam za ljubav molila, đavolu dušu prodala. Rane žive, suze slave.
izlazim iz ovog mraka, moram da nestanem bez traga, da pobjegnem daleko od ovog bola što reže me na pola. Sjećanja na tebe me guše, stubove mog života ruše, sad kad mi tuga snove razara, srce drtom izgara, sad kad mi tuga snove razara, srce drtom izgara. Bravo, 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 Mirna Košanin i premijera njene pesme Na tvojoj strani. Izvolite, draga damo, molim vas. Izvolite, draga damo, lepotice. Evo, vidite kako Mirna Košanin može da bude i smerna, sa blagom šminkom, fino obučena, tako. Ona je uvek smerna. Više u životu. Uvek nešto smera, tiko mire. Da se nisi pojavila u emisiji, molim te, lepe one haljine koje ti uvek nosiš da isteknu figuru kako treba da ta balada dođe do izražaja kad ja gledam i slušam. Šta fali moje suknje? Pa ne fali ništa, nego je predugačka, ja ti kažem. Sledeći put, evo, obećavam javno, samo po tvom ukusu ću se obući. Hvala puno. Lepa balada. I baš si je nekako osetila onako, kao da si je za sebe pisala, odnosno kao da su je za tebe pisali. Pa ja sam pisala pesmu, ali nisam pisala. Nisam je pisala, nije autobiografska pesma. Ovaj pesma je napisana onako,
kao i sve ostale, ali ja moram da kažem da je Rale Ratković radio aranžman i produkciju, tako da ovom prilikom pozdravljamo Raleta. I ja sam jedva čekala da podelim ovu pesmu zaista sa vama i sa publikom. Prelepa je, pun zvuk, prekrasno i emocija. To je bivši momak od Ane Nikolić, je li to? Ne znam čiji je bivši momak. Ali ako počnemo od Indire, pa nadalje, ja više... Znači, kad je sa Raletom, onda su hitovi zagarantovani. Mirna. Molim. Zašto me ovako sada prozvao? Reći. Joj, ajde nastavi, tiho, Mira. Šalim se, ne mogu, Mirna je naša divna prijateljica i mi volimo da ugostimo u emisiji Grand Parada. Mirna, nisi nam dugo bila. Jeste. Kako je bilo leto? Mislim, do duše nisi bila možda godinu i po dana. Otprilike, pretpostavljam da si... Manje od godinu dana. Manje od godinu dana, ali dobro, kako je bilo leto? Je li bilo radno? Radno i paradno, što bi se reklo. Bravo. Je li i dalje važiš onako da, gde god da se pojaviš, kako je rekao Vuk, tvoj klavijaturista, molim te, reci Tihomiru, ne znam to. Ja ne mogu, kako on mene gleda, ja ne mogu da ti odolim, stvarno. Ne, ja vidim, moram, ja čekam. U stvari, Sanja mi je laže non stop. Šta? I obećava kako ćemo voditi na neku tvoju svirku da vidim kakav ršumel on praviš. Ali Tihomir, ja brinem za tvoj novčanik. Ne, brini. E, to da znaš, novčanik ostavljaš kući. Kako te zovu? Metlica, da, sve počisti. Onda znači da dobro radi. Odlično. Idemo, moramo napravimo neku svirku. Znaš šta, kada pevaš iz srca, to jednostavno ljudi osete. I ako nema te energije koju ti možeš da preneseš na goste, nema ni od bakšiša, ništa tako da. I tu si upravo. Nema fake news. A s obzirom da znam da voliš muziku i da si mi bukvalno kolega, pazi gde držiš novčanik. Onda ćemo biti metlica i lopatica. E, pa super, ja ću da dođem. Zapamtite sada ovo. E, ovo je fenomenalno. A Sanja, da je mogu da izumiraju oči, već bi bili ono dolari. Ding, ding. Ja već vidim kako ja uživam na toj nekoj svirci. Sanja će da nam bude kasica. Može, ja... Ode sve na temu. Gotovo, ništa nam neće ostati, da ti kažem iskreno. Pa ti ne znaš, ono je shopping holičar. Jo, jest, istina, čuti. Srećom tamo jeftino. Ali kad klik, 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 ode sve. Ode u tri klika. Šalu na stranu. Mirna, snimila si ti i kavere. Snimila je ona nekoliko kavere i sad sam naravno ja to malo poslušala, jel tako? Od svih vaših kavera ne mogu pesme da dođu na red. I njena pesma, kako se zove, Mirna? Kao na dlanu. Da. I ja ukucam da vidim čija je to pesma. Dobro. I to je njena pesma samo starijeg datuma koju je ona tada odlučila da otpeva kao kaver. I ja svima preporučujem ko nije, nego posluša sve tvoje kavere, ali posebno ovu Kao na dlanu koja je prelepa. Hvala Sanja od srca. Vidi, ja sam danas imao epizodu sa Sanjom Ćulibrk kad su ti, ne kaveri, nego YouTube-ovi i društvene mreže u pitanju. Ja sam sad u kupatilu, spremam se i sad mi ide, vrti mi se YouTube i sad u jednom trenutku kreće pričaonica i kreće Sanjin vokal. Znaš, ja istrčavam iz kupatilu i kažu, Sanja, otkud ti? Nisi mislila ja. U reko, Bože, ti ko me gledaš televizor. Tako da, to je sve u redu, da ti kažem iskreno. Mogla da ugostiš mene i Tihomira zajedno kod tebe. Ne, ja komotno mogu sad isto i da izađem iz emisije. Ne, mi ćemo sad da pevamo, jel je ovo muzička emisija. Mirna, očekujemo nove pesme. Nećeš da otkrivaš ili želiš? Pa mogu da kažem nešto. Dobro, izvoli. Numera koju ću sada da izvedem je numera koja je snimljena 2014. godine. Nisam imala vremena da je promovišem. Isto smo radili, isto je radio Rale Ratković. Da. Neću dalje komentarisati, uglavnom. Rale radio pesmu, kompletnu pesmu je radio Rale i tekst i muziku je aranžman, s tim što je na tekstu potpisan i gospodin Bogosavljević. Tako da ovom prilikom pozdrav iza njega. Pesma se zove Urgentno, a što se tiče nečeg novog, sutra ulazim u studio, počinjem nešto sasvim drugačije da radim sa Dušanom Alagićem, pa tako, očekujte svašta nešto novo od mene. Bravo, Mirna, svaka čast. Oktopusi. Svaka čast, svaka čast. Mirna Košanin za vas u emisiji Grand Parada, uživamo u lepoj muzici. Izvoli. Šampanjac, najskuplji na svetu, bila sam. Havaje da vidim, New York, Paris, London, bila sam. Nudiš mi Havaje, koliko će da traje? Nudiš mi Havaje, koliko će da traje? Jer me ujeda, pas
koji laje u ostalom. Šta je, šta je, šta je? Šta je tu, afrodizijak? Glumiš da si jak, glumiš da si jak. Emisija Grand Parada, uživamo stvarno i nekako volimo kada nama omiljena Branka Sovrlić dođe u goste, nekako je i tekako televizično, voli da priča, lepo se slika, uvijek je lepo obučena, uvijek ima što interesantno da nam kaže. Dobroveče Branka i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našla, evo jedva sam čekala da budemo ponovo sa vama. Tako je, krenula nova sezona i mi volimo kad nam dođe Branka, jer uvijek ima nešto zanimljivo da kaže. A šta je to Branka lepo radila preko leta dok se nismo družili? Pa preko leta malo sam se više šetala. Dobro, malo odmarala, pripremila sam pesmice odavno, pa čekamo malo zimu, pošto se spominje sneg. A sada ću nešto malo drugo, nešto što su me moji dragi obožavaoci tražili, pa eto, da im ispunimo želju. Branka, ono što je divno kod vas, da vi stvarno imate uvek tu dobru komunikaciju sa vašom publikom, što bi se reklo. Vi ste ti jedni od tih što voli i da porazgovara sa njima na sred ulice kad vas sretnu i prokomentarišu uvek o novim pesmama i negdje im odgovorite i na poruke i na te društvene mreže i sve ostalo. Ne nervira vas to posle toliko vremena? Ne, ne, ja uživam sa svim tim mojim obožavaocima. Normalno, nikad nikoga nisam odbila kad požele da se slikaju, a svi sve više baš traže i sretna sam da mi svi kažu jao, mnogo lepše u prirodi izgledate. Ali eto. Što je u stvari kompliment najveći, pogotovo za ženu. Da, pogotovo od žena, što one puno vole da se slikaju sa mnom. A sretna sam da tako mladi, generacija koja se nije ni rodila kad su moji hitovi bili veliki, postali veći. Sretna sam da eto imam te mega hitove, da ih ne ponavljamo više, svi to znaju. A tebe nema, Lido, Lidija. Jel gledate nekad koliko brojite pregleda na YouTube-u? Pa ne, to ne gledam.
vam, ja mislim da to nije merodavno. Važno je kad bilo gde odete, da svi znaju i svi pevaju vaše pesme. To je pesme bez danja. Jer ima puno ljudi koji uspe. Imaju na YouTube-u toliko pregleda, ali ne znate ni jednu reč od njihove pesme. A ja bilo gde da odem, evo nedavno sam bila u Hercegovini na jednoj svadbi i tamo svi normalno pevaju sa mnom uglas i to što sam srećna od ovih najmanjih do onih najvećih. Svi znaju pesme. Da. Pogotovo Lido Lidija, ima puno pesama. I normalno pesama, Gran gledaju i tigravira. Ali Mazo nismo davno pevali. Mazo, da, i to tu obožavaju. Mogli, ali, da. Neki drugi put, ovog puta sam izabrala, pošto su to baš puno tražili, jer ima i divan spot i sve, Love Me, to sam iskoristila dok sam bila u Majamiju. Pa sam malo slikala i sve to. Međutim, da kažem, da je kod nas mnogo lepše, mislim, naša ex-Jugoslavije more, nego bilo gde drugo. Majami, nije to tako. Ništa. Ma ništa, samo ništa. Nije slikama. Tako sređeno, to samo sijalice vješte i tako. Mislim, svuda pođi, ali kući dođi. Uvek bilo. Da. Branka Šovrlić, uvek zadovoljstvo sa njom porazgovarati i uživati u lepoj muzici. Love me, love me. Izvolite. Tako je. Sjajno, ma sjajno. Vitalisov Venogjel da se nađe, ali to dajemo poklon našem drugaru, kog puno pozdravljamo. Hvala puno, hvala. Super spot, dobro ste se setili ovoga. Pa da, iskoristili smo. Lepi kadrove, da, baš lepi kadrove. Ja sam uvijek praktična, nisam džabe završila ekonomsku školu. Tako je, praktična i nesujetna, to je ono što jako volim. Čim ima kadrova toliko lepih ljudi, to znam samo da nije sujetna Branka, nego voli da tu lepotu pokaže i podeli se celim svetom. Pa da, da malo vide oni koji nisu bili, da malo vide što se dešava. Jako je lepo,
jako je lepo. Hvala. Branka, zadovoljstvo uvek kad ste kod nas i čekamo uskoro tu novu pesmu Sneg. Da, dolazimo kad dođe zima. Kad dođe zima, evo nam i Branki da nas ugreje. Uživajte i dalje u svakom slučaju uz Grand Paradu. I kao što smo već vas i navikli, sjajna atmosfera ovde kod nas u studiju i sve nam to omogućava i naravno naši gosti, a jedan koji čovek koji uvek ima fenomenalnu energiju, koji na čijim nastupima bude odlično. Prošli put smo pričali o tome da zaista dosta gostuje kako u Bugarskoj, tako u Hrvatskoj, pa i u Bosni, a došlo je vreme da ga pitam i kada će češće ovako možda negde i u Beogradu da bude. Ksandar večeras sa nama, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče Sanja, hvala na lepim rečima. Bolje te našao i naravno pozdrav za sve vaše gledaoce. Pa kad je Beograd u pitanju, iskreno, ja se nadam da ćemo se u toku zime malo češće družiti. Nije me toliko bilo u Beogradu, moram da priznam. Nekako smo bazirani više na neka putovanja, ne znam ni zašto. Sad je malo dijaspora aktuelnija, tako da, da češće putujem. Ali iskreno razmišljam da ubacimo neki radni dan u Beograd. Možda, bilo bi da idealno. Bilo bi super jer vikende ne mogu, ali možda neki radni dan na nekom lepom mestu pa da se družimo, mnogo prijatelja. Yes. Poznanika, kolega, stalno me pitaju, hajde da se družimo da negde, tako da možda i ubacimo nešto. Bilo bi odlično, bilo da. Bi odlično. E za našu dušu. Znaš kako, ljudi možda koji nisu bili na tvojim nastupima očekuju da ti pevaš nešto kao što je pesma Ratata koju ćemo i čuti večeras da. Ili Klasa. Nekako ono što vi snimate, ljudi pretpostavljaju da samo to pevate. Međutim, da. Šta ti tačno sve pevaš na nastupima? Pa malo je to teško onako reći. Ja dugo već dugi niz godina pevam i privatne proslave i sve živo, tako da pevam kako zabavnjake, tako isto i narodnjake. Bukvalno kad kažem narodnjake, mislim i na Šabana i Šerifa i Jašara i sve ostalo. Da, ljudi malo ne mogu da me povežu, obzirom da ovako se malo možda modernije oblačim i pevam pesme kao što je Ratata i Klasa i Lepotica i tako dalje. Ali na nastupima, ja nekako sam pobornik toga da publici treba dati ono što oni žele. Publika je različita, evo kao što smo rekli, Bugarska je jedan drugačiji vibe, potpuno drugačije pesme, pa u Hrvatskoj je drugačije, tako da Bosna i Crna Gora i tako dalje. Tako da se ja prilagođavam, imam širok repertoar, pa mogu, imam tu sreću. E pa zato sreću. Sam žalala to prosto jest, da podvučemo. Jeste, imam i svadbe koje su, dobro, sad i ne toliko, ali pre sam radio svadbe koje su trajale po ceo dan, tu moraš da pevaš stotine pesama za dan, moraš da znaš, tako da ne možeš da vrtiš u krug na svadbi. A što si svadbe pevao nego što si i razvode pevao? Pa ja kažem samo na veselje, pa makar to bio i razvod, kad su veseli, kad žele da proslave, pa ja sam tu da začinim. Koliko su ti doprineli snimanje kavera i objavljivanje njih, da ljudi prosto i čuju drugu neku verziju pa tebe? Pa upravo zbog toga, upravo to da ljudi vide da ja pevam i baladu, da pevam i... I to kako pevaš balade, mislim. Da, hvala. Pa da, na tome, to su se nekako najviše ljudi time oduševili. Pa kroz kavere sam zapravo nekako pokazao ljudima da pevam mnogo žanrova, da pevam dosta toga i da mogu dosta toga da iznesem. I onda moram ti priznati na društvenim mrežama, ti kaveri su stvarno mi onako preokret napravili. Bravo. Veliki i ljudi su skrenuli pažnju na mene i traže mi sve te kavere, iako su to na društvenim mrežama uglavnom samo strofe, refreni ili eventualno refreni, kraće forme. Da, da, da. Ali mi na nastupima traže i Baju i, ne znam, Nedeljka Bajića i Daru Bomaru i Prijovićku, svašta sam nešto pevao. I onda dođem i ljudi mi pokazuju, traže, imam desetine kavera tih i onda ljudi traže. Odlično. Tako da mi je donelo super. Odlično. Čekamo nove pesme. Jedva čekam. Isto. Doći ću da predstavim. Isto, vrlo se radujemo. Do tada slušamo Ratata. Može? Može. Hvala. Izvoli. Hvala. Od glave si do pete totalno perfektna. Svoja i direktna i sve nam tako lepo, lepo, lepo potaman, zato prepusti mi se jer u nas sam siguran, jastuk je grli ko da sam prvi, u krevetu smo zveri, to nam je u krvi, komšije su nas čule celo večera. Dok tela gore, pa dole gore.
melodije su nas čule celo večera. Ta, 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 mami. Kao tsunami sada su po telu. Ljubi me, sludi me. U tami, ludi, otačeni, bahati. Noktima po meni slikaj ti. Dok tela gore, pa dole gore. U ljubavi smo najbolji. Čule celo večera. Ta, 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 mami. Kao tsunami sada su po telu. Ljubi me, sludi me. U tami, ludi, otkačeni, bahati. Noktima po meni slikaj ti. Dok tela gore, pa dole gore. U ljubavi smo najbolji. Voleli ste ga u serijalu Zvezde Granda, obožavali ste kako on peva, a negde ste mu čak i dali titulu da je naslednik Šabana, Nikola Ajdinović, zvani Šećer. Upravo ga sada gledamo i slušamo kroz spot. Uživamo u Grand Paradi. Što ti daje život svoj. Moja si sreća i moja tuga, osmeh i suza vazduh moj. Ja kralj sam tebi i tvoj sam sluga, čovek što ti daje život svoj. Sa mog neba teraš crne oblake. Srećan sam kad čujem tvoje korake. Sa mog neba teraš crne oblake. Srećan sam kad čujem tvoje korake. Moja si sreća i moja tuga, osmeh i suza vazduh moj. Ja kralj sam tebi i tvoj sam sluga, čovek što ti daje život svoj. Moja
si sreća i moja tuga, osmeh i suza vazduh moj. Ja kralj sam tebi i tvoj sam sluga, čovek što ti daje život svoj. Veliko nam je zadovoljstvo da je ponovo sa nama u Grand Paradi. Ona je važila definitivno za jednog od favorita kada je pobeda u Zvezdama Granda u pitanju. Ona je dosta vredna. Pričali smo da priprema i treću pesmu, ali naravno red je malo da popričamo sa njom i da slušamo pesme koje je već snimila, objavila. Možemo nekako da već mi kažemo da se to publici jako dopada. Đula Drini večera sa nama. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče i bolje vas našla. Drago mi je da vas ponovo vidim takođe, nakon 7 dana. Takođe si dobro? Super sam. Stižeš super sve? Se osjećam. Švedska, sve Bosna, Beograd. Tako je. Povela sam čerkicu moju sa sobom. Muž je tu, pazi je, tako da on mi je velika pomoć. Da. I trudimo se oboje maksimalno da sve to zajedno odradimo, što bi se reklo, da to bude perfektno i fenomenalno. Što bi rekli ljudi, ti si sve to spakovala u jedan veliki kofer. I sve vučeš sa sobom, jel da? Ali bukvalno. Predstoji ti sad jedna lepa američka turneja. Tako je. Jel tako, nije ti prvi put da si već bila u Americi? Pa nije, već 6 godina za redom sam u Americi. Imala sam tu priliku i čast da nastupam sa mojim poznatim kolegama, kao što je, na primjer, Osman Hadžić i tako dalje i tako dalje. I ostavila sam već prvu godinu super dojam gore, tako da su me svake sljedeće, već evo 6 godina za redom me zovu da dođem znači, ponovo. Znači ono što valja ne treba menjati. Tako je. I uvijek se potrudim da ostavim dobar dojam bilo gdje, da se pojavim ne samo u Americi, da bi me ljudi opet zvali, jel tako? Đula, je to možda zbog vrste muzike kojom se ti baviš i interpretacijom te dobre, kvalitetne narodne pesme, pa onda to ljudi negde prepoznaju? Naravno, baš i u takmičenju sam se najviše predstavljala sa tim pravim, narodnim, teškim pjesmama i za pjevanje, za izvođenje, znači mislim da sam imala najteži repertoar što se tiče takmičenja, a i nekako sam se i srodila sa tim repertoarom, tako da mi je sad lakše da otpevam te teške pjesme nego neke... Šalala mušori. Nego neke najjednostavnije. Ali kaži ti nama sada, ko je birao te pesme tokom takmičenja? Pa većinom sam, 90% sam ja imala te neke pjesme u svojoj glavi. I moj ti otac... si birala znači najteže? Najteže. Odmah. I tvoj otac je isto malo se tu mešao? Tako je. Rekli smo idemo jednom da to odradimo kako treba i tako je i bilo. I odradili ste ga, Boga da ti kažem mi, iskreno. Istina. I zaista su muški ljudi... Muški ste ga odradili. Jeste. I zaista bi ja su ljudi... Damski. Da, što si rekao prošle. Ali eto, zaista si onako i pobrala mnoge simpatije. Večera slušamo, u prošloj emisiji smo slušali majstore. Tako a je. Sada slušamo dečko... Dečko boli glava. Ko potpisuje? Vladan Stojković, aranžman, tekst i muzika. Sve Vladica? Tako je. O, vidi ti. Tako je. Moram da samo spomenem i bek vokale ko mi je pjevao, to je Mensura Barektarović. Ovim putem je pozdravljam puno i ljubim i uvijek mi je za sve mi je stigla u pripomoć. Kad god sam nešto snimala, ona je tu da potpiše. Vidi, Vladica je sjajan, pogotovo kad je narodna muzika u pitanju, on tačno ima njuh za te stvari. Nije džabe bio tolike godine harmonikaš. Tačno zna šta treba u stvari da radi. Sad ćete čuti malo modernijeg Vladana u ovoj pjesmi, tako da ja mislim... Kakav god da je, Đula, bit će dobro. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Dođi ponovo, uživamo u tvojoj pesmi. Na ne vidim šta ti na um padne mila.
lagano. Mogao bi da me ženiš, kumove da proveseliš, a ja se opirem. Ne znam da li si taj za koga čuvam sve i usne nevine. Aj, ajde ček pogodi šta mom srcu sada godi. Džaba Rolex, džaba pare, sve ti je badava, jer ja hoću dečka. Šta mi na um padne lagano, lagano. Mogao bi da me ženiš, kumove da proveseliš, a ja se opirem. Ne znam da li si taj za koga čuvam sve i usne nevine. Aj, ajde ček pogodi šta mom srcu sada godi. Džaba Rolex, džaba pare, sve ti je badava, jer ja hoću dečka. Đula, ovo je mega, što bi se rekla Vitalisov Venogel, da ti se nađe ukoliko dođe do problema sa nogicama. Hvala puno. Vidi, otkrila si sad jednu super foru. Džaba ti Rolex, džaba ti pare, džaba ti sve ako te glava boli. Može, znači, Vitalis. Svragu. Ma ne pomažu li Vitalis, reći ti ja posle šta pomaže. U svakom slučaju, bila je ovo Đula, bila je super pesma, evo smo se zabavili, što ja volim ovu Grand Prado, mi smo tako spontani. Ko bi rekao da Vladica piše ovakve tekstove, Vladice. Uživamo i dalje. Hvala vam. Hvala puno. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i veliko mi je zadovoljstvo da su ponovo oni sa nama. Orkestar Danila Jovanovića, već sada dobro poznat tim koji obećava i sprovodi odlična veselja. Mikica Gačić, naravno da ću ga pomenuti, potpisuje muziku i tekst, a sada ćemo da uživamo u njihovoj pesmi. Izvolite. Došli na veselje, mi smo tu za vaše želje. Sa pesmom vas pozdravljamo, domaćinu čestitamo. Sa pesmom vas pozdravljamo, domaćinu čestitamo. Sviraćemo, pevaćemo do zora ne svane. Doveli ste najbolji orkestar bez mane. Hajmo svi na noge, ne sme da se stane. Svira vama Jovanović dan. Thank you.
kad zora ne svane, dole mi se najbolji orkestar bez mane. Ajmo svi na noge, ne smije da se stane, svira mama Jovanović dane. Svirat ćemo, pevat ćemo, dok zora ne svane, dole mi se najbolji orkestar bez mane. Nikada do sada bolje nije bilo, svira mama Jovanović dane. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i zaista mi je veliko zadovoljstvo da je i ona u večerašnjoj Grand Paradi, promovisaće svoju novu pesmu koja se zove Skote. Kada govorimo o njoj, zaista je dobro poznato lice svih onih dobrih mesta gde je zagarantovan dobar provod, ali interesantno u vezi sa njom jeste da se pojavila u najnovijem, zapravo u novom filmu Alekse Balaševića, Megdan. Ako se ne varam, to je njegov zapravo prvi film i pisali su svi o tome i tako dalje, tako dalje. Jedna žena, zaista lafica što se kaže, Danica Balabanović, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala puno za najavu. Sve je to tako. Hvala, dušo moja. Danice, ono što moramo da odmah povežemo, jel, na samom startu, jeste otkud uopšte saradnja sa Aleksom i otkud da si ti, možemo na ti, ne moramo da se vičemo, otkud ti da si u filmu? Pa to je, mislim, da kažem, imala sam, hvala Bogu, sreće. Moj menadžer, oni su iz produkcije pozvali njega, on je poslao neke devojke, mislim, moje koleginice. Međutim, moj profil im je odgovarao, tako da su oni mene odabrali i to je sve za dva dana bilo organizovano. Prosto nevjerovatno. Jer ti je bila trema, jer si imala već iskustva do sada? Pa ne, ne, ne. Nisam imala iskustva, ovo je jedno novo iskustvo, ali nema tu treme jer sam radila svoj posao, pevala sam u filmu. Tako da, ništa, sve spontano, ekipa savršena, oni su veliki domaćini. Ma ne, ja sam još uvijek pod utiskom, mislim, premijera je bila sad skoro... Da, kako je bilo u Beogradu, bila si ti? Bilo je fantastično, mislim, i više nego očekivano, to bar oni tako kažu. Mislim, ja mislim da je odaziv i da je film pokazao i tek će pokazati kod nas, a i u svetu, ovaj, nešto sa naše strane i sa našeg podneblja, nešto novo. Je li istina da su oni koji su imali prilike da pogledaju ranije film, u smislu i na nekim određenim festivalima je već prikazan, nije mu premijera prva bila u Beogradu, već i ranije, da su pitali ko si ti, da su se raspitivali, da si im jako bila interesantna? Pa da, mislim, hvala puno za svaki komentar pozitivan, na svakom to prija, naravno i meni, ali prva premijera je bila u Bugarskoj, druga u Italiji, Sarajevo kod nas, sad će biti trećeg u Banja Luci. I sad dalje ne znam baš kako to protiče, ali svaki komentar je dobar. Danice, koliko u stvari to tvoje pojavljivanje u filmu i generalno i pevanje utiče sad recimo na tvoj redovan život? Jer te ljudi pretpostavljam i prepoznaju i negde naši filmovi domaći se gledaju. Ljudi prosto vole da gledaju domaći film. Pa dobro, ja se sad nadam da ću biti prepoznatljiva, jer film tek je u jeku i tek je počela premijera kod nas od 26. Nadam se svako, misliš, šta god radiš u životu, nadaš se nečemu. Ja sad vidjet ćemo u kom će pravcu to otići, ali svakako bit će bolje. Biće odlično. Ali ti pripremaš tri pesme, je li tako? Pa prvu sam izdala pre dve godine, sada za Grand Duet i moja ova sad Skote, ali prvo naravno svoju hoću da plasiram. Tako i duet, je li to smijemo da znamo ili to nešto što... Ne, ne, naravno, naravno, nema nas, se zove sa Mirkom Savićem, mojim kolegom, pozdravljam ga ovog puta, ali prvo... Proplasiram sebe, pa onda ćemo... Prvo sebe, pa onda druge, da. Ko potpisuje pesmu, Skote? Pa, ja mislim, moja buduća kuća Grand. Ne, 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 od autora, ko je pisao? A ne, to je produkcija MVP iz Austrije, Kartel. E, bravo, bravo, bravo. Znači, oni su stvari namenski napravili tu pesmu i baš za film i ti... Ne, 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 ne. U filmu pevam Vruću čokoladu od Baneta Vasića, što je pevala Dragana Mirković, ili tako, Mitrović, u stvari, pardon.
Tako da dobila sam autorska prava, dobila sam sve. Tako, ne znam. Što? Ja ne sam pod utiskom još, ne znam, ne znam. Vruća čokolada ili tako kako je. Smo se mi šalili jednom prilikom, ljuta čokolada. Baš tako, baš tako. Kakva god, ali samo Skote, nek se topi. Skote, tu nam je akcinat, to je njena Skote, najnovija pesma. Skote promovišemo, to je novo je. I time Danicu ovaj, sad promovišemo široj publici Grand Televizije, Grand Parade i svuda gde nas gledate. Družit ćemo se još. Tako je, daće Bog. Želimo ti puno sreće, naravno, imaš jako lepu figuru, lepo se slikaš, imaš taj stav, nisu oni tebe džabe izabrali, da ti kažem ja. Kad mi to kaže neko poput tebe, ja stvarno, sad da posrvenim, hvala ti puno. Hvala ti, izvoli, uživamo. Hvala, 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 najlepše. To smo prevazišli, da si bolji bio ali nisi. Viski u krizi, na srcu pancir, ljubav na lizik, slabo me to radi. Skote, Skote, ko te ne zna, ko te skupo bi te platio, pa opet meni vratio. Skote, Skote, meni me nervira, bacim te, vratiš se, bum, bum, bumeran, šta ću kada radiš me, pa da ne preživim ljubav tvoju, treći nestani, traži bolju. Njom me nervira, bacim te, vratiš se, bum, bum, bumeran, šta ću kada radiš me, pa da ne preživim ljubav tvoju, treći nestani, traži bolju. Danice, svaka čast, ostani tu gde si, ostani tu gde si. Sport Krim, Vitalisov, da ti se nađe ukoliko dođe nekakvih povreda. Ali ono što ja moram da te pitam, kakvu ti vezi imaš sa medicinom? Ja sam laborant po struci. Ja, pa ti si još jedna pevajuća sestra, pa ja to obožavam. Vidi, Indira Radić je bila... Prosti, prosti, umorila sam se malo. Jel frka ovako dok se malo ne navikne? Nisi si mi. Vidi, kad gori žena još i plus elaborant, znači i krv će da vam pije i još će da vam peva. Pa nema lepše od svega. Hvala ti puno. To mi je posao, hvala puno. Bilo si divno i dođe nam opet. Uživamo i dalje uz Grand Parade. Evo nas u Grand Paradi, upravo vidite plakat, piše na njemu Aca Fratello. Aca nam je i gost večeras. Aco, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, prvo vama. Ajde sad da objasnimo ljudima šta znači ovo u stvari što ja držam. To je simbol jedinstva, ljubavi koja se prenosi bez obzira na što se kaže i na veru, naciju, boju kože i tako dalje. To je nešto što će stajati mesto moje glave na nekim nastupima i koncertima koje planiram da radim. Kako mesto tvoje glave na tvojim nastupima? Pa znaš kako, mikrofon, mikrofon, molim. Izvini, da. Pevači generalno vole da stave svoje like tako, a ja sam se rukovodio nekom idejom. Riblja čorba, recimo, imala riblju kost.
Ja od ovoga imala dugmence. Ovo će biti simbol mene. Znači, nisam toliko važan koliko je važan projekat. To su plakati koji će se lepiti za svoje nastupe. I zove se dnevnik izgubljenih bisera. Se vraćaju pesme od 86. do 98. neke koje još nisu dirane. I tako bi se zvao projekat koji bi se radio na binama, stage-ovima i koncertima. A, pa lepo, zanimljivo. A kako je vrsta muzike? Samo mi to reci sad. Bilo bi ono što su otprilike Zlaja, Futa radili. Čak pop folk u stvari, pop folk. Aha, znači sad idući put kad vidimo dve ove ruke ovako, znamo da si to ti. I znajte da vas mnogo vole. A, znači to je... Volite se, to je poruka u stvari. Simbol love me, love me. Zamisli, došao sam i sad kao, gledate me ovdje, još morate me gledati i na posteru. Bilo bi ovo se... Ali ne, ovo je dobra fora. Ali Aco, kaže mi, jesi uopšte u toj nekoj meri lepe plakati sada za informacije gdje ko nastupa? Ne, ovo je nažalost izgužvano, izvini, molim te, zato što sam ga nosio u torbi da je bio kompjuter. Ma ne, ne mislim za tvoj. Morao sam i kompjuter, verovali li ne, da odvajam se od njega zbog mailova i svega. Ali to će biti kao neka zastava, kao neki transparent iza mene i koji pokazuje neku moju misao, moju... Znači, u stvari ti nama sad prezentuješ svoj budući projekat, ono što možemo da očekujemo od tebe. Koji će da otvori nova pesma s kojom dolazim, a zove se Drugarica noći. A, i ti pevaš o nekim drugaricama noći. Šta je svima sa tim drugaricama, kafanama, bate? Pa znaš kako, bar su iskrene, znaš. Dobro, tu si potpuno u pravu, da ti kažem ja sad. E, nemojte da pomoći. Osobina koju visoko rangiram. Iskreno. Potpuno si u pravu, ali redko koji je iskreno današnje vreme. Da. Aco, gde nastupaš ti? Gde tebe mogu ljudi da čuju? Znaš kako, nastupanje je bilo 21 godinu, ali sam se počeo rukovoditi jednom idejom. Čovjek mora da zna kada je došao do kraja. Samo tako može da se ide napred. Jer kad pređeš igricu, ako se opet navratim da pevam Luckasta si ti, Rađe i sinove, Neznanku, ne kažem, to su super pesme, ali mislim da ti pevači imaju i bez stranu kasete. I mislim da je to po fijokama. Ko to bude izvadio? Pogotovo u period neke 89. do 98. Znači, ti si u stvari rešio, Barbara Bobak peva 2000-te, a ti će se vraćaš još dalje u prošlost. Tako, tako. I to će da najavi ova pesma nova, koju sada želim da prezentujem kod vas. A ko je radio pesmu? Si ti pisao? Ne, pesmu je pisao pokojni Raša Dabanović, čovjek koji je napisao Kupi me sa dve, tri laži, koji je pisao. Kupi me sa dve, tri laži. Nije, među nama je preminuo od korone. Aca Žarak i Beki Fazlijević su radili muziku i aranžman. Ivana Selakov je lepo otpevala, prateći vokale. Pa kako, drugarica Ivana, vidi kad ga Saš je... Čućeš, mislim. Sve je lakše uz nju. Ajde ti malo pevaš, može? Hoću, može. A mi se onda družimo posle da najavljamo to sve. Može. Znači, zapamtite ovo, znači ovo, sad to dve ruke. Samo volite se, volite. To je Aca Fratello, u buduće nema glave nego ruku. Upravo to. Izvoli. Uđi mi u kola bez reči i fola, pričaj govorom tela. Usreći me noćas, ali nemoj očas, budi što duže vrela. Što duže vrela. Meni je sve ovo do sad bilo novo, ali sada mi treba. Moram da se spojim s oblinama tvojim, da me digneš do neba. Da me digneš do, da me digneš do. Daj mi moći, drugarice, noći, da preživim što ljubavi. Kad me slome druge što me lažno ljube, ja ću da ti se vratim. Doći ću ti opet na trotoar proklet, svoju sreću da platim. Uđi mi u kola bez reči i fola, pričaj govorom
reći me noćas, ali nemoj očas, budi što duže vrela. Da me tikneš do, da me tikneš do. Daj mi noći, drugarice, doći, da preživim što ljubavi nema. I sve žene neiskrene, da zaboravim za večna vremena. Daj mi moći, drugarice, doći, da preživim što ljubavi. Nadam se da ste uživali, mi svakako jesmo, kao što smo i na samom početku Grand Parade obećali, bilo je dosta noviteta i u večerašnjoj emisiji. Tako je, izabraćete, siguran sam, pesmu koju ćete pevušiti narednih 7 dana, dok ne bude ponovo vaša omiljena emisija, jedina koju najviše volite na Grando, to je Grand Parada. Zahvalit ćemo se i sjajnom orkestru Mikice Gačića, koji je bio večera sa nama. Hvala lepo, hvala najlepše, momci, bili ste fantastični. Hvala kao puno, i obično. Izvinite, hvala puno Garni hotelu Tepić i Joana Mezoterapi i naravno Max Lab, kompanija koja se bavi proizvodima na bazi srebra. Hvala najlepše Lukapu za ovu odevnu kombinaciju. Sve informacije možete potražiti kako na Instagramu, tako i u njihovim prodajnim centrima. A tu su i naši prijatelji emisije, Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je Net TV Plus, omiljeni TV kanali iz domovine na dohvat ruke bilo gde u svetu. Sa Net TV Plus uslugom možete gledati više od 250 kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore uživo ili do 7 dana unazad na svim uređajima u okviru jedne pretplate. Isprobajte besplatno 30 dana i uživajte u omiljenim programima gde god da se nalazite. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Hvala vam najlepše na gledanju, družimo se tačno za 7 dana. Laku noć! Thank you.